Da li zbog dosade ili zbog navike? Ne možeš zatvoriti oči pred svijetom. On je tu, moćan i bučan. Staviti srce, možda se sve dogodi. Zato udahni duboko i kreni. Sve pojavi Upravljaj tehnologijom najbolje što znaš. samo od sebe. Sam Preuzmi kontrolu. Pali, pokreni se, gasi, mijenjaj i stvaraj. izmijeni se. Pokreni se, izmijeni se. Dok ne pokušaš, Sve iz VIP-a opremit će te za budućnost kakvu želiš. neće Sve je u tvojim rukama. VIP.